Kako ste? Ja sam uvijek dobro. E, gde su Miljana i Zola? A dobili su lisa. Izvolite. Dobro večer svim gledaocima. I vama, dragi zadrugari moji. Hvala, Marija. Samo ti i Subotička mi brišete. Iz oka, dobro. I klupu isto. Večeras, molim? Miljana, lisice su kod Zole. Dobro večer, večeras, pitanje gledalaca. Znam da malo čudo zvučim, ali dobra sam. Večeras ćete odgovarati na pitanje gledalaca, a molim vas samo da budete tihi, jer nema živaca večeras za vas. Boris, neko nije isključio da mi isključio. Prvo pitanje je za bebicu, zamolit ću vas, prvo da pitam vođu, svi za stol. Ja sam se vidi svi, ne znam ko je ustao. Jel okay, stoku ne možeš Miljana, protiš? Miljana, odmah za stol, ajde. Ja ne mogu da nađem. Bebice, dobro večer. Dobro večer, Miljana. Hipotetički, kada bi znao da je napravljena peticija u narodu, da smaraš zato što ometaš najjači zadatak sudbinske lisice, šta bi odgovorio? Neka bude peticija, neka bude da smaram i to je to. Slažem se sa svim tim i to je to. Sačekajte, ljudi. Pošto za sve ispada da sam ja kriv, tako da neka bude i to i nikakav problem nije. E ti to namjerno radiš? Ne, ne radim namjerno. Sačekajte! Svaki put sam išao sa njom kad me ona zvala, tako da to je to. Toga više neće biti i to je to. Okej, Mićo, izvoli. Dobre reći. Nidi, zanimaju se svaki. Nešto prije, pustili, to je zadatak. Mićo, deti bubica. Mađa to čorava postarek onaj, vježdi od ljudi, to je zadatak, smiri se. Jutro s mene, bate, on sa njim u krevetu, mislim, izgleda smiješno to, izgleda naporan. Nije dvoje su jako interesanti, simpatični, to narod odgovara, to bude lasanje, ide za njima ko kakav policajac. Ja sam čas mislio kad dođem da ću prvo da zagrlim. Ja sam danas, znači, preplakao dan, nije mi bilo ničo čega. Ali ja sam toliko... Pa cirkus nije, ovo je njuči njemački, ova govori... Ono, ljudi moji sve... Ova govori na njemačkom... Ono najbolji... Da. I bebica ova je... Od smeha njima dvoma. Ljudi moji, to niti ima vulgarnosti, niti ima psovki, niti... Ni dvoje, Mićo. Znam, pa kapira nam, on je učio da kaže neke stvari, ono miješa engleski, njemački, to je cirkus, a govori na srpskom. Tako da mislim, bebica ne treba mušta to. Rekao sam mu, sedi tu, šeta ti sada sebe, lezi, spava, odmori, jedni, pi, radi što će, pusti na miru. Ispada, mislim, ispada glupo, smiješno. Ja bih volao da ovo detaljno. Ajde ti recite konkretno šta je problem. Ljubomoran, volim se. Ljubomoran. Ustani, evo priča, ja volim kad ti pričaš. Nema šta. Aj prvo on, molim te. Problem je što ona priča jedno, radi drugo i sve ostalo. Na kraju je... Nemojte ga dirati, samo neko on odgovori prvi. Ti glede svoje, tako da... Najveći problem je što ona jedno priča, radi drugo. Do toga je došlo danas da je ona... Sat vremena pre nego što je bilo nešto ovde u spavaoni, meni plakala da se, čak ja na me zamenimo mesto, ja i Zola, da ona legne u krevet da bi ona mogla mene da zagrli, do toga da ona posle ode napolje i vrati se 10 minuta i zove mene i da ja pljunem. Tako da, do toga je došlo, eto, znači, nema šta. Nije ona tebe zvala da je pljuneš, dobro, mislim. Nije ona mene zvala, nego je došlo do toga da ona izazove tu u tomu meni, tako da. I ona je prva osoba u životu koju sam se ja posle svega izvinuo, eto, to je to. A jesi pljuvao i ranije, žena? Nikad. Okej, mene zanima, ti danas. Ona te je samo jednom zvala da dođeš u radio. Posle toga te Miljana više nije zvala da ideš za njom. Ne. Ti stalno govoriš, Maji, ona je mene zvala, ona je mene zvala, ona mene zvala. Pre toga ispod trema i sve ostalo napolje, kad sam izašao dva puta. I to je Zola te zvao. To je to. Da, ali ja sam prvi rekao da neću da budem tu i ona da napne na mene dok ja ne dođem. Tako da, nema šta više, tako da, šta god, neka radi šta god hoće, kako god hoće i to je to. Marija, ajde ćemo tebe, dobroveče. Dobroveče, ja iskreno da ti kažem, se nisam obradovala što se vratio. Mislila sam da neće da se vrati i više bih volela da se nije vratio. Jer Miljana je godinama u reality, u njoj je reality ušao u krvi. Ona ovde dođe i od sebe da pravi budalu i od drugih. I da se sprda i da se zeza i da se zaljubljuje i da se odljubljuje. U svakoj sezoni isto, ovo je za nju reality i meni je rekla jutros u apartmanu da je ovaj zadatak za nju sprdnja, lisice. Ja kažem, jel ti vidiš da se Zola igra sa tobom? Kaže, znam, igram se i ja sa njim. Kad se završi zadatak, ona kaže, ništa kao što je bilo. Jedino što sam komentarisala, da je Anita lepo uradila. Da bi ona devojka bila srećna i njoj se ispunila želja. Baš ovaj zadatak joj je učinio
da i ona bude srećna. A Nenad je osoba koja nije reality igrač i on ovo ne može da podnese. I svako ko dođe prvi put i ko zaista nekog voli, ovo ne bi podneo. On i drugi put. Prvo što on zna da Miljana takva nije van realitija, oni se nisu odvajali ni dva minuta. Pet minuta u vrh glave dok odveze Željka u vrtić. Ona kasi, ona zove, da. Da. Znači, on zna da, ona, da Miljana ovo nije van realitija. I ne može da shvati da se ona toliko predala ovde i da toliko radi neke stvari. A kako Marija, ja sam njega danas uhvatio u laži gdje on kaže, ne znam da li je Zola rekao, poslala si Milanu Miloševiću, sećaš kad sam ja radio na Ostrvu zbog korone? Dobro, znam. Meni Miljana slala klipove, čita Božji dan, da pustim njihove i da kažem. A ti kažeš danas to je laž, to je Milan Sanaša. Miljana nije, to su novine objavili. Ma nije Miljana mi slala lično. Bebice, što bi te ja lagao? Još ja vidio da je moj sam... O čemu vi pričate, ljudi? Da ti ona poslala i ti se na to rekao i pustio... Ti stvarno mi ćeš da ja lažem? Meni Miljana slala... Ja ne znam kako je ona mogla to da uradi kada je njen telefon 24 sata kod mene kad smo zajedni. Miljana, ti ispada da ja lažem? Ne, ja sam se Milana uveća usklonila i poslala. Sam ti napisala, sam ti pokazala. Bebice, pa ti misliš da je moja potreba da ja lažem tebe? Ja onda to ne znam. Znači, mene je ona i tada... Slike, Milane! Slike, u stvari, ne klipove, slike da je sa Bebicom, da se udaje. Ona je mene onda i tad lagala. Sećaš kad je Zola otišao da plače u emisiji? Da. Da, to je bilo prošle sezone. Onda je ona mene i tad lagala. Da li moraš da znaš da... Dobro. Okej. Ja nemam potrebe da lažem. Zato ti kažem, zato što... Meni ste, svi, ja bi najviše voleo da svi... Znači, ona mene lagala i pre, to je to. Meni ga žao. Ja kažem, dođe tu i Miljana, ko jer vidiš, ona je prva koja ga podnizi, pa onda svih 50. Ja bi mu šamar lupio, nešto ga ne volim, ja ga ne mogu da podnesem, mene Marija, boli za njega. Marija, isto to, Miljana, on ne veruje niko, on sam veruje Miljani. Toliko... I sam viću da mi ne znamo. Meni danas rekao da si ona zebala. Ma gde si? Milane, znaš šta je problem? Milane, problem je, što ne, ja pitam, jel moguće da ti ne vidiš te neke stvari? A šta mi da radimo? Da nateramo Zolu na silu da voli Miljanu. Pa ajde, molim te Zola, daj da klečimo na kolena da on voli Miljanu. On kaže, ne znaš ti, to je reality. Kaže Milan da ti njega voliš i da plačeš ceo dan. Ja slušam Bebicu. Miki, ona ti je to rekla u kušioni da je ovo njoj reality. Rekla mi pre sat vremena ovo. Jel ti ona to rekla? Da. Šta, da? Ona ti je rekla da je ovo reality u pušioni kad smo sedeli ti, ja i ona. Jel tako bilo? Ja ne verujem. Stvarno? Ti joj veruješ. Ja je verujem zato što znam kako je napolju i šta je napolju. I meni je rekla da je ovo sprdnja njoj i da se i ona sprda i da se i ona sprda sa njim. Meni je rekla, danas u apartmanu. I ja i kažem, dok će više da odpravi neko od tebe budalu? I ja kažem, pravim od njega. Marija, oni se vole, šta je s tobom? Ne, a šta pravi budalu od mene? Prvo ne zna šta smo radili, pevali smo. Marija se pravi luda. Pevali smo, žalili smo se. Ja odlično znam. Ne znam. Znam. E, vi mislite da može neko Marija Pulić? Ja za vama ne. Da, ljudi, ne treba da kaže. Meni je to, pustite, gledajte. Šta je Marija nama sve rekla? Neka radi ona šta ona hoće. Da. To se sto puta ustalo ovdje i rekla. Neka radi šta hoće, a on da se ne više malinje. A što onda ona, a što ustane noću, plače i zove meni kako se... Šao joj, grize save! Zato što si jako dobar ti. Šta ima od toga? Šta će ja? Zato što zna da ćeš ti preći preko svega da bude sa cijelom kućom, ti ćeš reći. Šao joj, grize save! Jer Miljana u svemu tome nije loša osoba, nije normalna u tim situacijama ljubavnim. Šta da radiš? Jedina prirodna reakcija od Bebice za dve godine koju sam ja vidio, to je da je danas hraćeno Miljanu u facu, to sam to nisam vidio. Kako je pljuno, jao. I da je jebo mater. Rekao je da ti si najveće g. To je jedina prirodna tvoja reakcija koju sam vidio za dve godine. Pa zamisli da ti to neko radi, jebe se pre tebe. Rade svašta i u pravu je što radi. Miljana i Zola. Bebica, nogica, mušica, kolica. Miljana i Zola su dvoje ljudi koji nikad se više u životu u realitiju neće spojiti toliko zabavni. Oni se ne ljube, Marija. Nisu oni u vezi. Kakva veza? Taj spoj. Jer čuješ, Nenade? Oni se ne ljube, nisu u vezi. Pa dobro, to sinoć, malo. Mene ne zanima, ja sam to njoj rekao i da... Malo sinoć, Marija, ali mislim, nisu oni u vezi. Ja dobro znam šta ona... Ne može biti jedno i drugo, može biti samo jedno, ovo je lol. Ne može biti jednog i drugog prijatelja, ne može i kraj. Ja sam to rekao i danas. Ili doge me da odpoju godinu mi obudala jebo. Kao ste ispane, sada je ovo. E, neko, kao ovo, zavljaj, nisu li se prišli. Moramo da napravim danas 10 komada, najjačih.
odmah kad je počeo javiti. Ne, ja sam mu rekla da ne bude sa njom. No, no, no. Pa normalno. On treba nju da kaže, Marko, pičku, mađa mi kraj. Spadaš ti psihopata, ne oni. Da, zato što on se napre, tako je. Ja sam mu to i rekla. Ti da si kući da gledaš, da si gledalac, ti bi samo gledao Miljanu i Zolu. Da. I ona bi kući vrištala bez smeka i govorila bi, Bože, šta je ovo? I rekla sam mu da se mani, ako je već se vratio. Ona kaže, ona se nije nasmijala kako je ušla ovdje. Da, a ona malo proveri ja u krevetu, a malo proveri u krevetu došla kad sam se ja namjestio, kad smo izmenjali mjesta, sve ja izola, kaže ja sam ovako najsrećnija. Znači, lekao sam ti, pa nemoj da se smeješ sad. Da, može rekla sam, zato ćeš pušiš kurac. Ona laže jedno. Popušta sve, zato to radi. Ko te jebe? Ne, nema popuštanja. Ona je jedno najsrećnija, da je pored Zole, ima tu Zolinu ljudi. Pažnju. A da si opet ako ćeš za to negdje, rekla je, kad je pored Zole, da osjeća crno, neku negativnu energiju i sve ostalo. Da ima Zola, da tebe ima tu ako šta treba, kolica. Njoj je najlepše ovako da čuti da se sme. Laže jednog i drugog Miljana. Ali nema toga više. Kao što je lagala Anita, kao što Zola laže jednu i drugu. Svi ovde jedni i druge lažu. Ja nikoga ništa ne lažem. Koga ja? Nikoga ništa. Jesam. Jesam, ja sam priznat. Svi igraju reality, svi lažu. A tema loša prema sve što je pliješ. Reći ovu, otiđu od nje, brate, dragi. Ispada danas ideš ko kakav budaletina, idu njegove te zajedno ko kakav čuko. Ispada smiješna čovječa. Zato što me ona zove na to i pa reći ko te jebe! Ima jedno muško su sebi, što si pička od 150 kila. Konju, konjski onaj. Šta temu u... Ti si jedan konj običan. Ona me zove, možete tako da te namuče, sad da te zove tako iskara, zajedno. Mi to uradio, i to bi uradio isto. Kako tebi ne radi ništa to? Jebo te priča, te taj jebao. Probaju kao... Ma bre, ne bi zašto. Mene to ne dotiče ne možda priča. Ja znam šta ona meni kaže. Samo malo. I zašto? Javio mi se Ivan Marinković. Ivane, dobroveče. Da, već vidim haos ovde, zato ja polako...